I evo nas u Apatinu, rečnoj luci i oazi nautičkog turizma. Kažu da u ovom gradu živi oko 18.000 stanovnika, ali da ga svake godine poseti preko 75.000 turista. Nadam se da će među svim tim ljudima naći dvoje hrabrih da se igraju sa nama kviza. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, u ovoj sezoni, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. I evo tradicionalno krećemo, pozdravljamo Mirka, ali nije fontana u pitanju, nego vodopad. Evo nas kod Mosta prijateljstva, neki drugo zovu Urošev most. Samo da se zna, nisam ja ovo napisao, ali to je tako lepo ime da nego da se stavi, mora da krasi znamenitosti neke. Dobro, neću više da lupam gluposti, nego krećem u potragu za takmičarima. Dobar dan, dobri gospodine, ja se izvinjavam. Evo, ja sam baš krenuo u potragu za takmičarima, ne znam da li ste vi raspoloženi da se družimo. Pa može. Može, ja sam Uroš. Dragan. Drago mi je, Dragane. Da li ste ranije gledali Štopericu? Jesam, jesam. Ajde da čujemo da li znate pravila kviza, da vidimo koliko to ima ukupno rundi. Je jako odgovara. Tako je, tako je. A to zdatno plaće ili? Pa, može, u zagrljajima. Pa ima dve runde. Tako je, prva runda. Prva je kad pomažu prolaznici. A sve zna. I druga je one tri pomoći. Tako je, itd., itd. Ajmo onda da nađemo te pomagače, te prolaznike, da vidimo ko će da nam pomogne. E sad, verujem da znate da naši pomagači moraju sad da ispune neki uslov da bi nam pomogli. Dobro. Danas može da nam pomogne samo onaj ko se plaši grmljavine. Dobro. Eto, da vidimo ko se boji grmljavine, on će nam biti od pomoći, samo ne znam gde da krenem. Ja sam toliko boj da nikog ni nema. Pa da, izgleda, evo, ja sad gledam na koju stranu mi da krenemo, zato što ljudi nema, ali možda nas posluži sreća. Eno, imamo tamo neke dame, možete nam one pomoći. Ej, mora, gospođo, dobro dan, gospođo, izvinite, hoćete možda da nam pomognete? Znači, ne, gospođa nas iskulirala, brate moj. Ali da li je gospodin raspoložen da nam pomogne? Jednu malu pomoć. Dobar dan, gospodine. Zanima me samo, da li se možda plašite grmljavine? Ne mora puno, nego malo samo onako. Malo ono, strese. E, to. Samo to. Jer onda može. Onda ste ispunili uslov da vas pitam. Šta merimo toplomerom? Temperaturu. Pa to je tačan odgovor. Hvala puno. Jao, meni. To je to. Živi bili, živi bili, divni ste. Odnos smo mi dalje. Uživali ste u danu. Hvala puno, prijatno. Eto ga. Mada, ovo je kad ja pitam muškarce da se boje grmljavine, čak i ako se boje, neće niko da prizna to na TV-u sada se to zna, nego ja zato kažem, a malo, ka malo, pa ka malo može. Hoće možda neko od vas da nam pomogne, ja se izvinjavam. Da nam pomogne neko da odemo u rundu broj 2. Hvala vam, evo, nećemo puno da vas uznemiravamo. Zanima me samo, ko se od vas plaši grmljavine? Dama se plaši. Nemojte puno, nemojte, to je samo grmljavina. A da vas pitam, koji odevni predmet ima svoju kutiju, uloške, kašiku? Cipele. Po cipele, točno. Pa ja znam koga da pitam. Znate koga da pitam. Hvala vam puno, divni ste. Hvala vam, srećno. Uživajte u danu, prijatno, prijatno. Eto ga. Gospodin, gospodin je tu. Ako nam gospodin pomogne, samo da prizna da se boji grmljavim. To je sad začkoljica. Dobar dan, gospodine, izvinite što vas uznemiravam. Da li biste bili ljubazni da nam pomognete? Kviz Štoperica, ja sam Uroš, ovo je moj takmičar. Samo me zanima, da li se možda plašite grmljavine? Plašim se grmljavine i još ona reč. Dobro. A da li znate možda koju francusku reč na slovo ž koristimo za dekorativnu posudu za biljke u vrtu? Žardinjera. Tačan odgovor, žardinjera. Živi bili, hvala puno na pomoći. Zaradili ste, evo, jedan pozdrav, naklon i evo, prvac. Pozdravam, baš ti zrad. Živi bili, hvala puno na pomoći. Prijatno, prijatno. Brate moj. Rešeno, a? Znate, uspeli smo. Uspeli smo, 3.000, tvoja zagarantovana suma. 3.000, gospodine. Evo, 3.000, vidi, tu te čeka, to ne može niko da ti uzme, ali... Hoćeš da obećaš da će malo da napunimo kovertu posle runde broj 2? Može. Može, mislim, ja sam poznat ko Baksuz, ali vidi. Idemo u rundu broj 2 pa da vidimo. Ajde. Ajmo. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Divan publikum nam je ovde. Ima i mladih, ima i ovih iskusnih. Tu su svi, da li znate što? Ne zbog mene, nego zbog Dragana. Zbog bata Dragana koji je ovde spreman. Ja se nadam da izdominira.
Dragane, možemo na ti sve, mi možemo staći. Pa normalno, to mi kaži. Ima neku oblast koju priželjkuješ ili... Idemo pa da vidimo. Pa idemo. Okej. Okay. Pazi ovako. Dragane, za tebe prvo pitanje glasi. Tarantula je vrsta koje životinje? Vreme sad. Pauk. Pauk, da li je to tvoj konačan odgovor? Jeste. Pa tačan odgovor, pauk. Pauk. Jesi imao možda tarantulu kod ljubimca? Nisam. Nisam, hvala Bogu, ja nisam. Ja se bojim svih tih to, tih paukova, ovoga, onoga. Okej, okay, hoćemo dalje? Može. Idemo na drugo pitanje, restartujemo vreme, 20 novih sekundi, Dragane, za tebe tu. Istoriju, kako stojiš? Da, vidjet ćemo. A, vidjet ćemo, okej. Okay. Da li znaš, Dragane, koje je nacionalnosti bio Che Guevara? Vreme sad. Komandante Che Guevara. Da li nacionalnosti? Aha, sad svi znamo zašto on bio vezan, ali nacionalnost. Imaš još 7-6, ako nisi siguran, može pomoć? Može. Može pomoć, majstore moj. Vraćamo sekunde, ti reci, hoćeš da preskočimo, da ti ja olakšam ili da predložim? Hoću. Olakšat ću ti tako što ću ti ponuditi, vidi ovo, dva odgovora, jedan je tačan. Ok. Da li je Che Guevara bio argentinske ili brazilske nacionalnosti? Vreme neka krene sad. Dakle, Argentina ili Brazil? Neka bude kao Messi, Argentina. Da li je to tvoj konačan odgovor? Jeste. Pa tačno, majstore! Tako je iz Argentine! Znao sam da nije Kubanac. Da, tako da, da, to je to malo trik pitanje. Da. Svi ga vezuju za Kubu, za revoluciju, što je istina. Ali on je bio nacionalnosti argentinske. Tako da, eto, Fidel i Che, samo jako. I Camilo. Idemo dalje, može? Može. 20 sekundi, novih. A pitanje broj 3, Dragane, kaže ovako. Kom fudbaleru srpske reprezentacije je posvećena pesma koju su Ana Kokić i Instagram stranica Negujemo srpski jezik snimili za svetsko prvenstvo u Kataru? Vreme sad. Eraš kom fudbaleru? Kom fudbaleru? Ajde, znaš, da li u Engleskoj igra? Dragane, Dragane, Da li? Mitrović. Da li u Galami, je li to tvoj konačan odgovor? Jeste. Znači, Aleksandru Mitroviću. Yes. Okej. Okay. Ovo je tačan odgovor. Oh. Evo ga, izvukli smo se, ovo je tačan odgovor Aleksandru Mitroviću. Znam, ne. Jeste, dobro je, dobro je. Znači, malo ima i sreće. Malo ima i sreće, ima i znanja, tako da sve to legitimno. Hoćemo na pitanje broj 4. Može. Može. Samo mi reci, Dragane, da li znaš ko je mačak Garfield? Da. Si čitao malo stripove, gleda crtaće, film ima, tako yes. I sve to. Okej. Okay. A sada, da li znaš koji dan u nedelji ne voli mačak Garfield? Vreme sad. Koji dan u nedelji? Znači imamo 7 dana. Malo šansa, pogodim. Aj, dobro, nikad nije mala šansa. Ako se pogodi tačno. Ok, 7-6, može i pomoć? A, može. Može pomoć, Dragane. Hoćeš da preskočimo ili da pretražimo? Ajde da preskočimo. Ajde da preskočimo, ako tako ti kažeš, bum! Znači, Garfield ne voli ponedeljak, danas. A zato obožava lazanje, je li tako? Pa ja sam mislio će lazanje biti, to mi se snadao. Dobro, bit će nešto za lazanju vezano, ali nije, nije. Za ponedeljak je, ali dobro, čuli smo tačan odgovor, molim lepo, uzeli smo pomoć, što da padnemo bez veze. Novih 20 sekundi za tebe, Dragane, je ovde tu. Idemo na pitanje broj 5, a tebi je ostala još pomoć tableta, Google-a. Okej. Okay. Geografija? Probamo. U koje more se uliva reka Temza? Vreme sad. Reka Temza se uliva u... Pa to je baš more ili okean? E, koje more? Ha, tu, bravo, bravo, a? Razmišlja, Dragan. Koje more je u pitanju još 8-7? Neće, može biti okean. E, tako je, tako je, tako je, taj i to ja... Google. Ipak Google. Da, da. Znači, okej, okay, nije, znači more neko. Google, ja nisam čuo za to more, ali... Dajte nam Google. Izvolite. Izvolite, izvolite u salon. Vraćamo 20 sekundi. Dakle, Dragane, u koje more se uliva reka Temza? Ne znaš gde se nalazi reka Temza? Znam, Engleska, London. Yeah! South England!
going to London. I uliva se, aha, vreme, evo ga, sad. Uliva se u Severno more. Severno more, to je tvoj konačan odgovor. Pa to je tačan odgovor, Dragane, Severno more, tako je. Teče kroz Južnu Englesku, prolazi kroz London, uliva se u Severno more sa dužinom od 346 km, predstavlja jednu od najvažnijih vodenih puteva Evrope. To je to. Pomoći više nema. E, sada vidimo, Dragane, koliko pratiš, slušaš muziku. U pitanju je jedna američka pevačica. Album je Madame X. A pitanje kaže, Madame X je naziv albuma iz 2019. godine koje američke pevačice. Vreme sad. Američke. Koje američke pevačice? Madame X, 2019. Padne, ide život. Konačan odgovor? Ili vreme da istekne? Ne. Pa rekli smo nećemo čuti ovaj zvuk, Dragane. Rekli smo nećemo čuti. Nisam mogao, rekao da ne pogrešim nešto. Nećemo čuti Like a Virgin. Ne? Ne znam, zakucao sam. Madonna, Madonna. Ikona, legenda, jedna jedina neponovljiva. Madonna. Je tačan odgovor. Ajš, do kraja smo došli. Malo je falilo. Ali... Madonna je falila. Madonna je falila. Nije nam Madonna dozvolila da osvojimo, evo ovde, 13.000 dinara. Tako da za Dragana zagarantovana suma, 3.000 dolazi u moje ruke, pa prelazi u Draganove. Molim te, brate moj, Merkur X tip kaže čestitamo. Čestitam ti ja. Lepo. Da vidimo da li je tu sve kako treba. Jeste, 3.000. Hoćemo publikum jedan veliki aplauz za našeg Dragana, koji se lavovski borio, ali evo, Madonna je bila jača. Jeste, boga mi. Šta da kažemo. To je to. Živ bio, u zdravlju da potrošiš novac, imaš nekog da pozdraviš. Sve koji me poznaju, sve. Eto ga, može. I porodicu, naravno, pa kako, pa to. Sve. Evo ga. Hvala ti još jednom što si učestvovao, nadam se da se nisi pokajao. Ha, nisam jako. Dobro, neka, i to je okej. Okay. Živ bio, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Ćao, majstore. Eto ga, ljudi moji, 3.000 dinara za Dragana. Došli smo do kraja pitanja, ali nismo čuli tačan odgovor. Restartujem štopericu i idemo dalje. Pešačka zona, centar Apatina, napili smo se vode, tako da krećemo u potragu za takmičarima. Idemo da vidimo koji će to danas biti srećnik, možda budući šampion, nadamo se pun znanja, koji će eto izdominirati, uzeti novce, itd. Dobar dan, gospodine. Ja se izvinjavam, ja sam Uroš, ovaj kviz štoperica, nadam se da vas nešto ne remetimo. Ćao, Uroš, Andrija. Drago mi je, Andrija. Nice to meet you tu, što kažu. Jeste možda raspoloženi da se družimo, da malo probate znanje, štoperica? Može? Može. Pa divno, pa vi ste moj takmičar onda, to mi kažite. Možete vi gitaru da ponesete da vam neko ne bi ukrao? Pa, jeste gledali možda neka štopericu? Znate ono pravila kako ide, dve runde, tražimo pomagače. Možda smo našli već pomagača? Dobar dan, ja sam Uroš. Drago mi je, Tomislave, hoćete da nam pomognete? Evo, ja sad objašnjam ovde pravila, znači treba nam neko da umesto mog takmičara odgovori na pitanja. E sad, ta pomoć prijatelja, danas može da nam pomogne samo onaj koji je nekad igrao bilijar. Jeste igrali nekada bilijar? To. Da li znate možda, koji sport povezuje Janka Tipsarevića i Viktora Troickog? A i Novaka Đokovića. Tenis. Tačan odgovor je tenis. Hvala puno na pomoći. Prvi pomagač. To! Idemo sad ka gore da nađemo još dva. Može? Ako ste, možete vi s nama. Tako da ajmo svi zajedno. E, pa baš mi je drago. Moramo together. Da vidimo. Da li je gospodin mladi raspoložen da nam pomogne? Samo da vas pitam, da li ste nekada igrali bilijar? Da. A da li znate, prema poslovici, koliko puta treba meriti pre nego što jednom sečemo? Kako kaže poslovica? Pa tri put meri jednom seci. Hvala puno na pomoći. Živi bili, vidimo se. E sad, kako ja vidim, dole nam nema puno ljudi. Ja predlažem da uradim jedan blagi za 180.
zaokret, pa da vidimo. A ovde su na malci, ali gde su malci, tu su valjda i stari. Kako ide, face? Jeste dobri? Evo, tražimo pomagače, valjda ćemo ih naći. Hoćete da nam pomognete? Kad ste tako divni, da nam ulepšate kadar ako nije problem. Evo je moj takmičar, a vi nam trebate. Prvo ja vas da pitam, da li ste nekada igrali bilijar? Jesam. Jeste. A da li možda znate u kom gradu se nalazi etno kuća Margita? Apatin. Apatin je tačan odgovor. Hvala puno na pomoći. Hvala. Sve najbolje, prijatno, prijatno. Eto ga. Pa mi smo završili uspešnu rundu broj 1. Number one. Number one je gotov, uskoro idemo number two, ali ja prvo moram da vam kažem, vi ste osvojili 3000 dinara ili 3000 dinđi. Tako da ništa, proveramo vaše znanje, 6 pitanja čekaju, pomoći, sekunde, pa da vidimo. Hoćemo. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Spremali smo se, namestili smo se, izujedali su nas komarci, ali šta se radi? Kažete, ovde u Apatinu je to normala. To je normalno. Jel' tako? Dobro, gosen. Andrija, mene zanima, da li ste vi spremni? Ready, steady. To volim da čujem. Imamo 6 pitanja, 3 vrste pomoći, 20 sekundi. Pomoći su, pretraži, preskoči, olakšaj. Ne možete uzeti 2 vrste pomoći na jednom pitanju. Tako da kalkulišite s pitanjima. Možete osvojiti 13, 15, pa čak i 30 hiljada. 3 je zagarantovano, pa da vidimo, gosen Andrija, dokle ćete dogurati. Tu nam je gitara odložena, da ne brinete ništa. A prvo nego što vam ja pročitam, pitanje broj 1. Ja da vas pitam, da li vi verujete u horoskopske znakove? Da, verovatno da. Da, dobro. Neko mizu sam, meram da. Dobro, dobro. E sad, mene zanima, da li znate koliko horoskopskih znakova je ime dobilo po životinjama sa rogovima? Vreme sad. Imate 20 sekunde, ajmo da izbrojimo. Sa rogovima, koliko ima horoskopskih znakova? Rak, to nije. Vo. Vo nema. Ima ovan, ali... Ovan. Ovan. Evo još malo, hoćemo pomoć za svaki slučaj da nam ne istekne vreme. Ajde, jedna sekunda pre kraj, da nam ne istekne vreme. Hoćete da vam ja olakšam? Može. Može. Dakle, ako ja ću olakšati tako što ću ponuditi 2 odgovora, jedan je tačan. Da li? Znači, koliko horoskopskih znakova je ime dobilo po životinjama sa rogovima? Vraćamo 20 sekundi. Da li 3 ili možda 14? Vreme sad. 3. 3, je li to vaš konačan odgovor? Da. Tako je, gosan Andrija. 3. Ovan, bih i jarac. Eto ga, eto ga, eto ga, eto ga. Evo, restartovali smo štopericu i idemo na pitanje broj 2. Tražimo ime jedne pevačice. Verujem. Muzički ste, da, obrazovani, slušate muziku, imate neku omiljenu vrstu muzike, pretpostavljam rock. Blues rock, da. To, okej, blues rock. E sad, mene zanima, da li ste čuli za hitove Razmažena, Solo igračica, Bižuterija? Jer mene zanima, koja pevačica je poznata po hitovima Solo igračica, Razmažena i Bižuterija? Vreme sad. I ima još mnogo, naravno, ali evo, ovo smo izdvojili. Ne, hoćemo neku pomoć? Može. Šta želite, gosen Andrija, da preskočimo ili da pretražimo? Može, da preskočimo? Može. Preskačemo, a ja ću reći Jelena Rozga. Dani su bez broja, gosen Andrija, i mena i boja. I don't know, ne znam tu vrstu muzike tako da... Ali moram da znate Jelenu Rozgu, pa kako? Čuo sam za nju, ali nisam... Dobro, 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 gosen Andrija. Okej, thanks. Nema našta. Hoćemo na pitanje broj 3. Okej, pre nego što pročitam pitanje broj 3, da vas pitam šta volite da radite u životu, hoćete nešto da podelite sa nama, hoćete nekog da pozdravite. Hoću da pozivam sve prisutne, inače se bavim muzikom, svi tartice sam, svijem gitaru ovde 10 godina. I to je to, završio master fakultet filozofski, ali... Znači, od filozofije izgleda nešto ne ide. Šta da vam kažem? Ne ide od filozofije, nego ne ide, nije moment. Nije moment. Nešto je dark. Jeste vi trenutno zadovoljni u životu? Naravno. A, moramo biti srećni, zadovoljni. Borimo se i šta da se radi. Mora pozitiva uvek, uvek. Tako je, gosan Andrija. E sad, mene zanima, idemo na pitanje broj 3. Restartovao sam sekunde, pa pitanje kaže, u kom gradu se nalazi sedište Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija? Vreme, sad. Savet bezbednosti United Nations. Da li možda znate? Vašem.
Hoćemo na konačno ili možda da iskoristimo poslednju pomoć? Ajde, poslednju. Poslednju pomoć da iskoristimo. Dajte vamo tablet da vidimo gde se to nalazi. Evo ga. Izvolite, znate sve, hoćete nešto ja da vam ne, pomognem? Ne, možeš ti. Oću. Ja, savet bezbednosti, samo sekund, evo ja da vidim. Nije vaš info. Okej. Vraćamo vreme, ja vam predajem ovaj tablet i tu ćete vi naći taj grad. Ima ga, samo morate malo da se potrudite. Idemo vreme sad. Da vidimo. Znači, kojem gradu se nalazi sedište Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija? New York. Jeste sigurni? To je konačan odgovor? Da. Tačan odgovor, New York! New York! The Big Apple! Thanks. Oh yeah! Nema na čemu, Vasan Andrija, nema na čemu. New Yorku, New Yorku. Vraćamo sekundi 20. Evo ga, da stavimo mi i ovde naš tablet. Tri pitanja, tri tačna odgovora, ali ste iskoristili sve tri vrste pomoći. Idemo na pitanje broj 4. Nažalost, nemate ni jednu vrstu pomoći. E sad, ako ste obratili pažnju, možda ste sami sebi namestili da odgovorite tačno na sledeće pitanje. A slušajte sad ovo, kaže. Sa koliko boja su predstavljena slova u logovu kompanije Google? Sad ste vi na Google pretraživali, ako ste videli koliko boja, znaćete odgovor, vreme sad. Dakle, kompanija Google, logo, koliko boja ima? Tri. Da li je to vaš konačan odgovor? Rekao je Gosan Andrija, tri. Ljudi, šta vi mislite? Četiri. Četiri je tačan odgovor Gosan Andrija. To su crvena, plava, zelena i žuta. I žuta, inače logo se tokom poslednje dve decenije nije mnogo menjao. Šema boja je ostala ista, a slova su samo jednom promenila font. Eto ga, za malo, za jednu boju. Dobro. Za jednu boju, Gosan Andrija. Ovde se, nažalost, naše druženje završava. Vama je ostalo još dva pitanja do kraja. To čeka nekog narednog takmičara. Je li vama drago da ste učestvovali? Naravno. Meni je drago, stvarno. Pozdravim se prisutno. Prisutni ljudi moji, ajmo aplauz. Pa vidite kako vas pozdravlja Gosan Andrija. Moramo i mi njemu da uzvratimo aplauzom. Ja da vam čestitam i da vam se zahvalim. Dolazi za garantovana suma u vaše ruke od 3000 dinara. Evo, Merkur kaže čestitamo, molim vas samo da prebrojite, da vidimo da li ima tu sve kako treba. Ima. Ima, opa. To je to. Živi bili, hvala vam. Hvala, sve prijatno. Najbolje vam želim u životu, u zdravlju, da potrošite novac, hvala. Pa se mi vidimo drugom prilikom. Prijatno, hvala. Hvala puno, Gosan Andrija, vidimo se. Prijatno, da, gitara. A gitara? A, molim vas, molim vas. Nemojte Michael, gitaru da zaboravite. Izvolite. Eto ga. Vidimo se. Hvala, živi bili, hvala vama puno. Prijatno, prijatno. I eto, ljudi moji, ovo je bio Andrija koji je osvojio zagarantovanu sumu 3000 dinara i ja restartujem štopericu i pa ćemo. Idemo dalje. Takmičari su bili sjajni, Apatin je bio fenomenalan, ali štoperica mora da krene dalje. Vi nas pratite na Instagramu kako biste prvi saznali koji ćemo to naredni grad posetiti. A i normalno, obnovite znanje uz epizode koje ste propustili na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.